tvojim pesmama da ponovo zaigram u tvojim rukama, samo bez ljubljenja, i to u ovoj sobi prljavoj. Evo ti njene stvari sve, sad obuci ih i ne pitaj što. Još uvek sećaš me na nju, ali to nije tvoja stvar. Ma znaš ti dobro što si tu, hajde priđi mi i ublaži žar. Koliko sam ih ja do sad imao, svaku sam izdao. Ni pola ni koti nisu značile, a sve su mi dušu dale. Koliko sam u sanat poljubio, da bih to shvatio. Tvoje sam bio i ostao. Sam uvek žene najlepše kad god sam te imao. Zar ja da i dan danas volim najviše onu s kojom nisam spavao? Za ljubav mobilna u svakom trenu i uvek dostupna za dodir tvoj. Tvoja sam magična, fatalna žena. Signal je odličan, ti bit ćeš samo moj. Da opet. Pozdrav. Pozdrav Marina. Da ponovo zaigram u tvojim rukama, samo bez ljubljenja. Ovako, stvar paljenja live-a je Samp. Znači ovako, otvaram server. Samo malo da se spavno. Pardon. Spava, nego je tu. Samo da ja dođem do spavna. Dovečer svima. Ja se ispričavam što nije bilo live-ova. Live-ova nije bilo zato što sam imao privatnih poslova. Sad ćemo ovako get here. Jedan, tako. Čanina. Sada da popravim sliku ovoga Sampa. Samp. Kasno palite. Samo malo. Da se javim na TeamSpeak ljudima. E, ovako. Ovdje smo sa vlasnikom Harijom i liderom privatne organizacije Stjepanom. Pozdrav za live stream.
Evo ovako. Tu smo ja i Hari, evo malo pokažemo sebe. Kada se registrirate i sve, znači tu ćete se spavnat, odmah ćete vidjeti neke transfekte, bla bla bla. Prvo što idete ovdje rent, mi ćemo uzeti auto. Ajde sjedi Hari. I GPS, nemate GPS, ja ne smijem sad označivati što će portat ovaj marker. Znači prvo što idemo se zaposliti. Većinu poslova morate imati neku školu, znači fakultet, srednju školu, osnovnu školu. Mi moramo prvo da izvadim lične karte svoje u opštini, pa da vidimo gdje se zaposlenite i ostalo da rade. IP TeamSpeak-a i... i servera imate ispod u deskripciji. Znači ako ste gladni i žedni, imate ovdje. Znači možete kupovati firme, imate ovdje byte, imate ne znam dopunu za 20 dolara, 50, 100, 500, ne znam, imate čokoladicu, pivo, Coca-Cola, cigarete, upaljač. Znači ne kucate buy, nego byte. Jes čuo, Hari? Taj to nisi vidio. Nam brzo to. Da, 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 da. Znači, policija, općina. Tu parkirate i idemo izvaditi lično te stvari. 6 lajkova, hvala ljudi. Znači ovdje je za vozilo registrirat, ovdje su vam poslovi, a ovdje je šalter. Znači izbacili smo ono... kao pitanja, ono šta je RP i one gluposti. Evo, znači ima od poslova mehaničar, instruktor, prevoznik, kosač, komunalac, građevina, dostavljač pice, pilot, farmer, bus, vozač, rudar, dostavljač cementa, diler, bolničar, vojnik. Idemo vojnik probat. Šta si ti Hari uzi? Ajde, ja ću vojnik. Ajde. Znači logično vi ćete ići autom, ja ću se portat samo do tamo. To je skroz gore. Mislim da je taj posao najzanimljiviji po meni. Možda ju bacim u organizaciju, a možda ostane kao posao. Gdje mi je sad portal u... spala mi se. Evo će vam biti jako zanimljivo. Znači imate vojnu opremu. Znači prvo idete se za posao. Može se portat do mene ako hoćeš. Znači...
Znači, zarada je po zlatu. I 3 sata imate ugovor. Evo. Vojnik oprema, vojnik... Šta je ovo? Aha, vojnik misije. Aha, znači morate uzeti prvo misiju. Ja kao, aha, jasno. Sada da sa generalom pričamo dole. Ajde, ovo ćemo probati. Okej. Stjepane, nemoj se. Gdje je oprema, gore je? Tu je. Jeste vidio šta je on na kraju vidio pošto? Šta kažeš? Šta je? Miniran radamo gdje idemo. Jao, nisam vidio li on ušao, morao sam brzo izbrisati. E, ja idem spavat. Ajde. Ajde, lako noć. I ja drito na marker. Nemoj ići na marker. Što? Eksplodirat ćeš. A ne, moraš eksplodirat. I onda stisneš tipku space. A baš se osjetim šta sam skriptu, ljudi. Imaš sve u deskripciji dole. Ako sam stavio samo ono da provjerim. Nije ti open ti je za 3 dana, bukvalno 4. Sam stavio u subotu ili... Šta sad treba, ja nisam čitao šta je pisao. Ne, treba se nađe... Da se nađe ona vakcina neka. A moram pucat ljude. Valjda ne treba. Znači samo treba se stiska space. A? Samo space treba. Samo space stisni. Nije moguće da ga ne možeš ubiti, šta je ovo? Nije moguće da ga ne možeš ubiti. Možda treba da pričaš. Šta, ne. Kaže pucaj neprijatelj, ja ga pucam ništa. Moguće.
Ne znam ko si, briga me. Ak si neki bit. Ak nisi. Aha, kao gotova misija, ili? Čekaj malo. Ovo nikad nisam radio, pa nemam pojma što treba. Mislim da na onoj marki smo trebali da dođemo pešaka, a ne sa auto. Koji je marker? Pa što je bio malo pre kad je eksplodirao auto. Pa ja sam sa auto. Mislim da ovaj posao čuva rasklonit, mislim da ga nisam dobro izvedio. Skripto ne radi. A dobro, sad samo testiranje, ono. U subotu će biti ono sve finalno urađeno. Da, samo da... Aha! Ajmo probat na ovu misiju, čekaj. Aha! Kako se ne, zašto se ne mogu killat? Čekaj, kako sam stavio komandu za ubijanje? Vjerovatno, znači, kad to završiš, moraš naći tu... Šta si ti daš? A di da ja to nađem, druže? Čekaj. Kako da ja znam ko si kad druži imaš drugo ime? Svašta. U biti ima dobrih poslova. Plaći se, okej, ja nemam ni račun još otvarni, to će biti sad samo da ovo... Ne znam kako da se ubijem. Ne znam komandu kako se teku. 5000 komandi. Čekaj, sad ću još. I je kod ovog konja. Ajde prvo je ubit. Ajde normalno. Kad sam na dužnosti, kako ću me ubiti, jednati? Tako da je poružen, se budi tu mi mrte. Stavi marker, odi na mapu i staviš marker. Da, da. Majke mi, ja ti ču. Otiću ko crta server i ugasi to, ja. Pa di je izlaz odavde, druga? Da gaš? A di je izlaz odavde? Aj sam požurio malo spavati. Važi još jedan. Ljudi, evo, pokazat ćemo još banku, zlataru. Jao, ja nemam pojma, idu ću dalje.
Ček, idem vamo, pa idem vamo. Pa idem vamo. Vamo. Pa idem vamo. Vamo. Nisam, I get heram je kod sebe. Kako se što uđem da rešim ukr? Pa ne, get heram je, lakše ti je. Pa teleport si ti do mene, sam dužno si nisi. A, rokni. Rokni me. Ne mogu te roknem kad si jadno. Ajde. Ne, nek si ti na dužnosti, kužiš. Ti si uzeo... Morat ću ukinut ovaj posao, morat ću ga ukinut. Da, da, nešto, to je naš vagon ovaj posao. Morat ću to rešim. Ona mi stavi za ukidanje, mislim. Dobro, k il... Ah, ne znam kako se stavio za ubijanje. Ubijao smo se samo tako. Ja te ubio u bolnici, ja te nisam pipnuo. Da, ovdje prvo moraju da dođu na ovaj market, izvade karticu, pa tek onda sve ostalo. Da podižu pare, da transferuju pare.
A znaš to je ono black market i te stvarčice. Kod jednog čoveka se to kupuje, to ćete morati sami da saznate. Jer ako vam mi sve sad pokažemo ovdje u live-u, neće posle da bude zanimljivo za vas. Rekli da mi poveziš. Možda kupiti džipere za vaš auto, svoj džipere skupite sve tamo. Da, i svaku organizaciju možete da kupite za novac, a neke određene organizacije se kupuju za pravi novac. Znači imate za novac u igricu neke organizacije, a neke se boga mi plaćaju. Znači sa pravim parama. Ma da. Ako ste zainteresovani za organizaciju, javite se vlasnicima za dalje uputstva. Kucite kosa crta report kad ste na serveru, mi dođemo do vas, izložite nam kako se zove ili uđemo na TeamSpeak-u pa pričamo šta vas, za šta ste zainteresovani. Ili ako vam ne ide dobro u gradu, dođete ovdje u fontanu, bacite 50 evrića i zamislite želju. Da, ovo je samo malo testiranje servera, ono kako se zove. Da vam pokažemo šta ovo, šovo, kako šta. A u subotu u 8 je veliko otvaranje. Znači dođite u što većem broju. Da, možete znači da budete ako hoćete da radite u PD-u, to će već lider da odluči šta je sve potrebno za PD. Da, pazite se radara, ima ih po gradu. Da. Kad kupite auto svoj morate znači da idete prvo na inspekciju, pa u opštinu za papire, pa morat ćete ovdje da dođete na kraju da uzmete tablice ovdje što piše ovo. Znači idete prvo na tehnički, pa u opštinu po papire i na kraju dođete ovdje da uzmete tablice za auto. Da, ovdje kupite kako se zove dozvolu za oružje, znači ne možete da kupite oružje u gun shopu dok nemate ovdje dozvolu. Dozvola vam je 10k. Ne, ne, kažem, dođete ovdje na ovu lokaciju gdje sam ja, ako nešto zeznete. A evo, ja sam u zatvoru trenutno. Ne, gotov je jedan. Da. Ovo je glavni... Alcatraz. Da, dođete onda ovdje. Jedna zanimljiva stvar, samo da ja... Ja im da li mogu vrata otvarati kao admin ili trebam biti PD. Ne mogu.
da malo preskočimo to i to. Zatvor. Znači, s ove strane ste vi. Mislim, zatvorenici. Ćelije se može otvarati komande policajaca. Ovo je cijelo vaše kretanje, znači boks, jelo, kuhinja, to je to u većini. Znači, kad hoćeš van, malo da se uhladiš, možda dođeš do ovih vrata, dađeš van u dvorište, vidiš šta ima. Ne pobjegneš naravno jackpackom ko ja. Ako nabavite negdje jetpack i počnete da letite po serveru, ono, mislim, letit ćete sa serveru onda. Logično. Ovdje su neki staklenici. Znači, soto za ovdje nema šanse da pobjegneš, osim ako ne prođeš magično sva vrata. Znači, ovdje će biti postavljena policijska vozila. Znači, kad dođeš, bit ćeš priveden. Tu ili tu gore, neće vas uvest. Da ima šta u biti još imamo, port, da mi baz vesmo. Ajmo Vinewood da vam pokažemo. Je da vas ne zanima, ali evo. Daj mi obacimo neku sliku već na Instagram i te gluposti što nam treba. Harry, još dođi do mene ili? Ajde, tu sam izde tebi. Jesi. Tako. Opa. Još malo bliže meni dođi. Tako, sad imam ja sliku na mobu. Opa, slika ti, Harry. Slika. Ništa, vi mi uživaj za ostatku dana. A mi se u biti vidimo na Openu ili na Teamspeaku, vidit ćemo još. Nadam se da ste uživali svakih 7 dana ili svaki mjesec. Mjesec, pardon. Biće neki update u ovoj servera. Znači, ne znam, bit će nešto novo oko Burga, oko Max Marketa, ne znam, možda nova. Tu ću možda dodati neki market novi i tako. Možda nove novinare, da, ovdje su vam inače novinari, ako se ja ne varam, treba napraviti samo organizaciju novinari, vidiš, ako nema. Ima, evo, da vam pokažemo i novinari, pošto to je državna organizacija, vidite. To mogu, evo. U biti moći se neki live-ovi raditi odavlji, ad, ne, čekaj, ne vidim sa šta je to, ad, kako ste... Nemate mobilni telefon, u biti zabavno će biti još samo da bude igrača i to je to. Server će sigurno postojati, uzeli smo na godinu dana server i TeamSpeak. Tako da to će sigurno postojati jedno duže vrijeme. Live, nisam na glupi novinar, šalim se. Svaka čast ko bude ovo imao. Gold, ovo je... Ništa. U biti to bi bilo to. Ja vas ljudi pozdravljam. Mi se vidimo u sljedećem live-u. A vi mi uživajte. Pa pa.